Zamena kanalizacione i vodovodne mreže završena je na nekoliko lokacija u Pirotu tokom marta i aprila. Ulica Carice Milice je završena. Upravo danas ćemo završiti zemljane radove u ulici Revolucionarnih sindikata. To je ulica sa malo većom dužinom, čini mi se negde oko 400 metara. I ono što smo završili, to je preko 3 km vodovodne mreže od Krupca do Trljane. To je poprilično zahtevan posao bio. Ekipe javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija posao nastavljaju posle prvomajskih praznika. Prva ulica naredna koja će se raditi je ulica Senjska i deo ulice Sarajevske, znači to su ulice koje će biti asfaltirane, pre toga mi moramo da zamenimo vodovodnu mrežu. Opet, kao treće gradilište koje će biti aktivirano posle praznika, bit će onaj deo opet seoskog vodovoda od Krupca prema Velikom Selu. To su neki naši planovi, ovako da kažem, za prvu polovinu godine. Sve neka priprema za taj letnji period kada se očekuje veća potrošnja vode, kada se očekuje možda i više kvarova u mreži, ali smo se trudili samo da predupredimo sve te događaje. Direktor vodovoda Zoran Nikolić kaže da se očekuje potpisivanje ugovora za početak realizacije velikog projekta, izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Nažalost, verovatno zbog ove svetske krize došlo je do nekog odlaganja, ali se ja nadam da ćemo ipak ovaj projekat realizovati. Znači, to je ubedljivo najveća investicija ne samo vodovoda, nego i grada Pirota i nadam se da ćemo i s tim krenuti. Iako to želim, ali moramo da shvatimo da mnoge stvari ne zavisi direktno od nas. Znači, Ministarstvo građevine je nosioc čitavog ovog posla i praktično od njihove brzine reakcije zavisi kada ćemo krenuti s poslom. Što se tiče grada Pirota i vodovoda, mi smo davno spremni. Parcele su otkupljene za mesto gde će biti postrojenje. Uradili sve elaborate koje smo trebali da uradimo. Ovaj projekat vredan je oko 15 miliona evra, a deo sredstava biće upotrebljen za rekonstrukciju kanalizacione mreže u gradu.